A posle reklama vodimo vas u osnovnu školu Jovan Popović, gde je proteklog petka obeležena školska slava Sveti Sava i to jednim lepim svetosavskim balom. U školi Jovan Popović održan je svečani svetosavski bal. Praktično se pripremamo od početka školske godine. Deca su prvo naravno dobile informaciju o tome šta je bal, kako će to sve da izgleda, kako oni treba da izgledaju i šta ćemo sve naučiti povodom tog bala, odnosno koje plesove će deca učiti. Znači, mi smo na nekim časovima fizičkog vaspitanja, na časovima muzičke kulture učili balove, učili smo himnu Svetom Savi, učili smo pesmu Srpkinja i onda smo počeli sa pripremama i samog plesa. Naučili smo da plešemo bečki valcer, engleski valcer, foxtrot, Srpkinju i to ćete večeras videti. Gde ima dece, ima i raznih anegdota. Ovoga puta simpatični klinci iz škole Jovan Popović imali su malih problema oko savladavanja plesnih koraka. Jeste, jedan moj drug se saple i pao je na moju drugaricu, a plesali su zajedno. I jednom se desilo da je par jedan zgazio drugog para. Oni pod kojim tebe uvek snim. Nemoj da budiš, oči moje smene, kad kiša pada, ja sam oblak sam, nemoj pomala. Na žalost profesora, ali i veliku žalost dece, mnogi zbog virusa nisu bili u mogućnosti da učestvuju u ovoj lepoj svečanosti povodom Dana Svetog Save. Bili su prinuđeni da ostanu u svojim kućama i preleže virus, iako bi daleko radije voleli da su plesali na ovom lepom balu. Pa, otprilike 100 dece ima, vidjet ćete u holu škole kako će to sve da izgleda. Žao mi je, zbog ovih viroza dosta dece neće doći, bolesni su. Iako su se pripremali, njima je sigurno mnogo žalije što nisu večeras ovde, ali kažem, oko 100 dece će plesati večeras, bit će lepi, doterani, devojčice su u haljinama, dečaci u lepim košuljama, frizura, šminka, sve je tu. Vidjet ćete kako će to lepo izgledati. Mi ćemo izaći uz marš Vojvode Stepe Stepanovića, pevaćemo himnu Svetom Savi, igraćemo u Srpkinju, a zatim kreće bečki valcer, foxtrot, engleski valcer i tako će se smenjivati plesovi. Roditelji, braća, sestre, porodice učenika također su uživale u ovom programu, koji je pripreman nedeljama. Večeras će doći da me gleda moja mama, moj tata, moja sestra i moj brat. Moja mama, tata, tetka i braća, a jedan moj brat je išao kod iste učiteljice i on je isto plesao što ćemo i sad, a drugi brat je plesao iste plesove i još ča-ča-ča. Mnogi roditelji su sa nestrpljenjem čekali 27. januar znajući da ih tada očekuje nešto zaista lepo. Radost povodom Svetosavskog bala zapravo trajala i godinama pre njega, jer su roditelji znali šta njihovu decu čeka u 4. razredu. Još kad smo krenuli u 1. razred, mi smo roditeljima naravno ispričali o nekim tradicijama naše škole i oni su znali da će deca kada dođu u 4. razred plesati na Svetosavskom balu.
i već su nekako čekali. E, od početka četvrtog razreda na roditeljskom sastanku mi smo njima već rekle da polako pripremaju garderobu, da razmišljaju kako to treba da izgleda. I po rečima naših učenika stvarno su uzbuđeni roditelji. Mi se samo bojimo da neće biti dovoljno mesta da ih sve primimo u našem holu. Tako da ja verujem da su oni jako, kažem, uzbuđeni i srećni zbog svega ovoga. Evo i malog istorijata Svetosavskog bala koji vam je verovatno nepoznat. Prvi Svetosavski bal je održan u Beču 1846. godine na inicijativu Miloša Obrenovića. I mnoge poznate ličnosti su tada prisustvovali, bilo je jako velika svečanost. I od tada traje ta tradicija. U našoj školi je isto dugogodišnja tradicija, ali potekla je inicijativa od učiteljica. Program je bio zaista bogat. Bilo je različitih plesnih tačaka, ali i muzičkih. Plesat ćemo beški i engleski valcer i plesat ćemo foxtrot i pevat ćemo i plesati pesmu Srpkinja. Plesat ću bečki valcer, foxtrot i engleski valcer. Plesat ćemo bečki valcer, foxtrot i engleski valcer. Najzanimljivije mi je bio foxtrot. Mi smo se pripremali da pevamo svetosavsku himnu, plešemo stare narodne igre, narodne plesove. Sva muzika je sa naših prostora. Deca uživaju, mi sa njima. Biće jako lepo.